Tito da je ovo jeo, još bi živ. Je sad ovo pokrivali tako ili pričamo? Ne, pričamo, ovo smo u videu, da. Nema sečenje, dobar dan, da, dobro, došao mi u novi. Inače, gospodin Delić, ime? Stefan Delić, drago mi je. Stefan Delić, drago i meni, je moj specijalni gost i nalazimo se u Beogradu, pomozi mi tačno gde. Ispred restorana Bela Reka na Novom Beogradu, ovde, ovo dođe neki Tošin Bunar, ja mislim, tako. Eto. On sigurno bolje zna nego ja. U suštini došli smo da vidimo jedan od najpoznatijih, najpopularnijih restorana u Beogradu, koliko si mi rekao. Da. Tako da idemo unutra, vi gledajte, uživajte i pomno pratite naš svaki zalogaj. Ajmo, Deliću. Ajmo. Mišelin 22. i 23. Opa, Đurđo. Ha. Dobar dan. Nenad Živković, rezervacija. Hvala. Dobar dan. Deliću. E, gde ćeš ja da sedim? Ti sedi pored mene. A žena će preko puta. Tamo da sedem ili ovdje? Ne, ne, tu, tu. E, baš. Kakav si mi inače? E, odličan ovaj, kako se zove, streamujem. Prešao sam sad malo da živim kod mojih na selo. Tamo su nam uveli optički internet, a ja, ono, meni boli uvo, dakle, streamujem, tako da prešao sam tamo malo život. Nema kirije i ne plaćaš račune. Mama pere, sprema, jedem, brate, čorbasto svaki dan, razumiješ? Šta ti kažeš? Kao da si malo oskinu kile. E, pa, ja brate, sam se rezao privatno, ali gledao sam te. E, pa na 110 sam, možda delujem malo... Dobar si, dobar si. Ja sam malo propao ovde, pa možda deluješ malo višnji. A jesi malo višnji. Hoćeš da čučujem dole? Nemoj. Čim si? E, ne pijem, ja ću, mislim, nisam pio mjesec. Ne piješ? Nisam pio mjesec dana alkohol, tako da bih da nastavim, ako može. Jesi se nešto cijeđeno, imamo našu domaću borovnicu. Pa može Coca-Cola, ako može, s ledom. Nemamo Coca-Cola, samo kokta, kokta, tri, vodi kokta, tonic, juni. Može kokta jedna. Ja ću, šta si rekao, da imaš od cijeđenog? Imamo našu domaću borovnicu, dajemo na našoj parmi, tako da ne proizvamo. Odmah kupljeno. Može. I ako može, velika kisela, ako nije problem. Da. Šta ćeš ti, Irina? Inače, šta voliš da jedeš ili imaš nešto posebno, brate, da preferiraš? Meso. Moj čovjek. To mi se sviđa. Specijaliteti sa roštilja. Mada ja obično pustim konobara da preporučim nešto, pa ali... I ja mislim da je to dosta bolje. Znaš u kom sam ti ja pozvonim? Što više mesa, što manje salati i tih stvari. A tako moraš da... salatu, brate. Eh? Moraš, ma moraš. Zbog tebe hoće, eto. A ne zbog mene, nego zbog tebe, jebate. Ja sam nekom specijalnom režimu, tako da ne pitaj me ništa. To, ne smemo opasti ispod sto ni slučajno. Ako jebeš čovjeka ispod sto bila. Pa to. Preporuka kuće. Selekcija specijaliteta sa roštilja za dve osobe 700 grama. Selekcija specijaliteta ispod sača za dve osobe za 600 grama. Delo je primamljivo. Za meze, a? Da, za početak. Jel možda pojedeš ovako ili... Pa mogu, kako kad, znaš, baš ne znam, ono, nekad pojedem baš mnogo, nekad, neko ali ispoštovat ću te, ne brini. Opušteno. Majstore, bi mi mogli da dobijemo neku preporuku od tebe, pošto smo prvi put ovdje? Jesmo za nekog predjela, možda? Pa može, ali da nije nešto puno naseckano. Čisto nekako imamo farmu na kojoj da držimo koze, krave, ovce, imamo kozi sir, kravi sir, ovčji sir, pravimo našu domaću burata, živolica, starih seljačih krava. Što se mene tiče, burata je kupljeno za meze i možeš nešto sa strane da se stavi. Imamo naše domaće pršute, čisto svinjska pršuta, ako se malo... Može. Može. Ej, reci mi sad, što se tiče nekog toplog predjela, neka čorba ili tako nešto. Toplog predjela ja bih vam preporučio, pošto nacionalno se rad za pečene paprike u rijede. Mislim, se nam i može. I to? Okolani bukvalč, imamo naš domaći grilovani kozi sir, od koze alpina se pravi. Ne mi nešto preterujemo, te paprike mi se jako sviđa, imat ćemo sira za predjelo, a za glavno jelo?
što se tiče glavnog jela, mi ovdje imamo svakako ljudi zbog čega najviše dolazi, to je teletina sač, jagnjetina sač, jaretina u mleku. Imamo fenomenalnu jagnjeću pečku koja odleži u dajećku žderu 29 dana, pa se skida posle sprema se spasača sa krompirom i spasača i čagrebi. To mi se sviđa i jaretina mi se sviđa. Jaretina, naš domaći proizvod, koze alpina, tako da... Može, meni sve znači. Znaš kako, kad si ovako lepo ispričao, sve kuplje što si rekao. Znači, ta jaretina, i šta si joj rekao da stoji 29 dana? Jagnjeća pečka. Jagnjeća pečka. Evo, ovdje imamo gledačke dere gdje odležano mjesto, tako da... Super, hoće to biti puno za nas dvoje? Da, ili jedna porcija... samo jagnjeća pečka ili pola porcije jaretine da dodamo još tisto malo. Može. A salata? Jel imaš možda krastac i bed luk palaka da se napravi tarator? Tarator, imam. Sve smo se dogovorili, hvala ti puno, ovo nam više nije treba. Što nećeš nešto da potegnemo? Ma ne mora. Rakicu, neku šta, neće ti biti ništa. Pa ajde, možemo jedno da popijemo. Jel bi moglo nešto i od rakije da preporučiš? Pa imamo naše domaće rakije, znači našu domaću dunju. Može, može. Hoćemo dunju ili viljamo? Sve, na dunju možeš. Daj dve dunje da grunemo. Hvala ti puno. Boga mi, profesor konobar na maks. Znači, ispričao sve što treba, bukvalno nismo morali meni ni da koristimo. Koliko sam ga razumeo, imaju svoju farmu i generalno je on nacionalni restoran domaće kuhinje. Tako da sve je domaće. E sada... Ja sam čuo dosta ljudi, kad bio sam jednom, ali baš davno, nisam jeo nešto mnogo, ali baš mnogo ljudi dolazi ovdje iz drugih delova grada i to je kao što vidiš, ono, radni dan, koliko oko jedan, skoro puno, tako da... Puno je dobro. Sigurno je dobro. Ovo setim onog filma, kad onaj naš glumac kaže, kako se osjećaš kad popiješ sok od maline? Reci mi, jel bi mogao za ženu da naručimo nešto posno, ako nije problem? Šta ćeš ti, Irina? Šta je? Posluži se, burazer. E, hvala. Imam je baš lepo bilo. Šta? Hleb. Hleb je vruć. Vrhunski. Pucka. Da probam ja prvi, a? Pa, probaj. Opa, kako je vruć hleba je. A, da. O, si fini. A kulturica, kao došao sam u goste. A, dobro, pošteno. Kako, kome odgovara i prija. Po nekim milerama, a? Mhm. Jako. E, to sad probije rakica. Hvala ti puno. E, dobro mi duša, ej. Budete naš album. Uzdravlje, ljudi. U suštini, ovdje nemam nešto puno šta da vam pričam. Kozi namaz i kravlji sir, sve domaće, sve je lepo, tako da čekamo dalje. Ako smo na našoj domaće bolata, sa naše farme, pravimo divulica starih seljačkih krava. 7 dana rok traja, nema nikakvog konzervansa, tako da je prirodno. Super. Uzeli smo bivolje mleko, tako da je punjeno mlečna mast uzeta. Napravljena mlečna mast. I naš sinjski pršut sa naše farme. Hvala ti puno. Hvala. Osjećam se kao na Titovom dvoru, kako to služi, brate moj. Prijatno, Deliću, šta ti kažeš? Hvala. Šunka. Kao burata iz uva, je. Ludilo. Ma vrhunski. A vrhunska i cena je. Koliko vidim kakvi gosti dolaze ovdje, pa mu je račun 200 eura. Bukvalno. Ja svakako više preferiram meso. Ovo volim ovako pre malo, pa poslije na mesu da se ubijem. Dobro. Ne moraš dva puta da mi kažeš. E to, to. Ovo je meni par excellence. E, ovo sam naučio šta je, ovo je kapar. Znaš šta je kapar? Šta? Kapar. Ne znam, nije, ali sam naučio kako zove. Dok je kao maslinka ili kiseli krastavac, slično, ali nije ni blizu. Moj savjet je da probaš. Što se tiče burate i šunke, izuli su. Čekamo dalje. Ili imaš nešto da kažeš što se tiče svega ovoga?
meni je vrhunski ono, baš dobro ono, pršuta me oduševila baš, sir isto vrh. Što to poželjalo, zapečene paprike punjene sirom, spanačem, jajetom i zapečene u Šta je ovo? Bato, gdje si me doveo? Treba češće da se vidimo, e. Drago mi je da smo se upoznali, majke mi, drago. Znao sam da će biti super, ali sad mi je još bolje, majke mi. Vidi, i ja sam oduševljen. Ludilo. I ima malo vuče da je paprika, ali kao da nije paprika. Kao da nije, bukvalno. Kao da je neko meso jeo. A to pisam s njima. Toliko fino, toliko kremasto. Ništa, majstor, daješ 10 paprika, otkazuj sve. Bukvalno, stavim papriku u usta, istopi se i klizne dole. Bar me ja tako osjećaj imam. Mislio sam da ću pričati, znaš kako sam mjesto jeo, ima da dođem kuće, krve mama, paprika, što sam jeo paprike sad. A sir puno mastan. Ja malo brže jedem, nemoj da se ljutiš. Nemoj ti da se ljutiš što ja kasnim. Pa vidi, to je jako veliki problem, zato što ako ti kasniš, onda ja gledam. E, uzmi neka, malo. Neka, ajde. Pa pomozi mi malo, ajde. Ipak si veći jebote. E, čemu diskriminacija, pa ajde sad. Što se tiče toplog predjela, bara sa pohvalno punjenom paprikom. E, jedan put bi naručio ovo, drugi put onom. Tako da, ovo prelazi u jedno od favorita što se tiče toplog predjela. Tako da svaka čast. Došli smo generalno da se upoznamo, tako da je. Ispričamo nešto više o Delićevom kanalu i o samom Deliću. Tako da ako imaš nešto da kažeš što bi moja publika trebala da čuje i da se zainteresuje, ti slobodno. Pa ništa, svemu bavim se streamovanjem. Probio sam se kroz sve to, kroz igrice, tako sam upoznao i baku i čodu. Uglavnom me ljudi znaju preko njih iz njihovih videa. Jasno. Tako da, od 10 svako veče. Igram igrice uglavnom, po tome sam i postao poznat LOL i tako nešto. Šta je LOL? League of Legends. Aha, kao Dota, samo što je drugačije. Nisam ni Dota igrao. Igrao sam Counter 1.6. Da. Igram CSGO ponekad i ovaj kako se zove, znam da reagujem ponekad na TikTok, na emisije, gledao sam sad ono emisiju Izvedi me, ne znam da znaš šta je. Yes. Sad sam prešao malo kod mojih na selo, pa ću kasnije malo da pređem u Beograd, da nađem neki malo već sam, znaš sam kakve su cijene sad, bato, vidi, zbog Rusa udaraju pušima. Drži se sela i muzika oze, brat. To. Išta, eto, čuli ste nešto više o samom gostu, čeka nas glavno jelo. I čeka na specijaliteti same kuće koje je Konovar poručio, tako da posle ovih, da kažemo, predjela i namaza što smo imali na početku, očekivanja su jako velika. Da li će da opravda, da li neće, ne znam, ali se iskreno nadam da hoće. Tako da, eto. Robio, druže. Prvo što moraš da jedeš, da budeš zanimljivu klipu, pa snima i lepo sve stavlja i namješta. Hleb sa 7 kora, veruj mi. E, ako nije problem, bez čaše. Hvala ti puno. Pusti ženo, molim te, hvala ti puno. I ovo je čaša, samo što je malo zatvoreno od gore. Dobit ću ribanje kad dođem kući. U to ime uzdravljam. Dobro mi došao još jedan put. Se ne nazdravlja, ali šta sad? Ne, sa čovjekom se nazdravlja, tako da ne brini se. Svaka čast. Boga mi, ovo izgleda da bi uzeo ko batak i jeo. Da, rukama. Bukvalno. Stari ljudi gledaju, kaže u plećku. Sad ne znam da li vi znate, pa ćete da ostane sa strane. O, gledat ćemo. To je ta jagnjina što je održava malo trajeću štjeru. Uvala hrska, čoveče. To je naša domaća jarotina. O, u Deliću, brate moji. Ne znam gde prvo da počnem, samo to ću da ti... Vidi, ja ću krenuti od jaretinu mleku. E, ja isto, meni... Znači, ovo do sad nisam jeo, ali sam slušao o tome
da nema dalje. Specijalitet. I šta je mesina? Ajde imamo salata. Jebi ga, uz ovakvu hranu ide i trava. Ovo sve pase. Ying yang. Znači što ovdje ide sve, objasni mi pošto je tvoja salata. Jesi nekad jeo? Pa mislim da jesam, zato sam i uzom. Što kao krastavci, jel? Mm. Šta mene ovdje najviše zanima? Kožura. Slatko. Kako je dobro, kujom. Slatko, druže. Koža je baš dobra. Ali baš ludilo. Ej, ja tu moram uzeti malo salata. Uzim novo. Brutalna je da znaš odmah. Ja sam naviku na nju, ona mi probija vrako. Uzmi. Ne. Opušteno. Ali je vrhunska, brad. Krompir, odličan. Šargarepa, odlična. Ali meso. Kao broj 1 nije uopšte jako. Kao broj 2 preukusno je. Kao broj 3 sočno je. I kao broj 4 ludilo. Malo pauze. Ja moram još. Pogotovo jaretine. A kako dobro izgleda ludilo. Aj što izgleda, što je ukusno. Ovo kao da je onaj mileram sa mlijeka što se skine posle jednog dana, punomastan. Pa se uzima i umače hleb. E, bukvalno je tako. Vidi, Tito da je ovo jeo, još bi živ. Da, bukvalno. 100%. Ludilo, baš je dobro. Šta misliš, ćemo pojesti sve? Moramo. Moramo, brate. Ovakav ukus ne može bude zaponeti. Propastit će se. Znaš onu priču kao, da ćete mi zaponeti za kuće i mali kaže, ali tata mi nemamo psa. Nemamo psa. Šta ti je bolje, ovo u mleku ili ovo? Znaš da je mrtva trka, ozbiljam. Znaš što, ovo kad je s kožicom, je ludilo. Mislim, malo mi je bolje ono, realno. Ne znam. Oba su vrh, nema šta. I da i oba, ne, na primjer, šta bi sad naručio sljedeći put kad dođeš ovdje? Oba. Oba. Nema greške. Ja moram malo pauze, ej. Samo ti udri. Ja sam se baš nabacao, ej. Mislim da nam je ostalo još da prikažemo cenu, da zovemo konobara, da imamo šta se dešava na tu stranu, ne očekuje mali račun, to je sigurno. Em što smo u Beogradu, em što smo, da kažeš, u elitnom mestu, em što je hrana perverzija. Počeš od onog namaza pa preko paprike koja je izula meze, naravno. Ali ovo glavno jelo i ova jaretina u mleku, bomba, baš bomba. Tako da ostanite uz video i da vidimo račun. Jel bi moglo još jedno pivo, jedna kokta i račun ako nije problem? Vrh, sve izulo, svaka čast. Baš onako punomasno, lepo, kvalitetno, jaretina je mlada da nema dalje. Tako da svaka čast na svemu.
Ona paprika je ludilo. Ja inače ne volim toliko povrće. Sad će mi iskejtuju svi. Da. Ali stvarno mi je bilo ludilo. Znači, nemam reći, majke mi. Svaka čast na svemu. Rekao sam ti da poneseš 200 evra za emisiju. Tako je. I može na rate samo. Da, može. Sećemo se dogovoriti. Bitno smo mi lepo jeli, da smo se upoznali. E, tako je, hvala što si me zvao. Priredio si mi jedan fenomenalan ručak. A reci. A to se pamti kod nas, jel tako? Kakav sam domaćin, a? To, ma, vrhunski. Morat ću da vratim uslugu, da zovem brata na stream jednom, pa će moja majka da nam spremi. Nešto domaćin, neku gibanicu, nešto. E, to, znaš što je sprema? Sarme, gibanica, ludilo. To, već je kupljeno, sarme, gibanica, ne treba ništa više. I vrati, dođu tu stream i jedemo stream. E, to. Znaš što sam mislio, napravim onako, da stavim sto na sred sobe. Može. Veliki, ono da napravimo klopo i bukvalno samo da jedemo i da pričamo. Može, bi bilo i da to. Pijemo, moramo. Hvala Bogu. Generalno na YouTube-u ljudi slabo snimaju, sad tako vam je drago da ima ono, žive, pogotovo kad je dobar kontent koji mi volimo, jel tako? Hrana, nego samo ono uveče kad te pustim na streamu, a gledam što više da izbjegavam da jedem na live-u koliko mogu, i ovih se zove pred ljudima, i onda kad vidim tvoj klip, ono odmah moram da jedem, zove majku, mama donesi, to je to. Pošteno. Ostaje još da vidimo račun i da se polako rastajemo. Ja sam prezadovoljan sa svime i sa uslugom i sa samim restoranom i sa samim ambijentom. Znači, pogotovo ovo živo drvo što ima na sred kafića, što ima mesta jednog kontant 200, brate. Da. Znači, baš je onako haos od restorana, konobari trče, ne znaš koliko ih ima. Znači, pokušao sam da prebrojim, a stao sam na 12 i ovo je haos živi. Tako da moja topla preporuka je da dođete, da probate, da pojedete, da vidite, da doživite nešto drugačije što se tiče same usluge. A to ste vi omogućili, zato stavite subscribe i stavite like i podržite ovaj mukotrpan rad mene i mog kolege. Tako je. Ja sam rekao. Da, ispalo kao da smo bili da kopamo, ali da jedemo. Uvidi pa to. Treba ovo pojesti. Nije ovo lako, majke, meni nije dobro. 4 ture hrane. 3 soka, 2 piva, rakija, kisela. Da. To treba sve skladištiti, razumijem? Šta sam stivio? Sve bilo u redu? Jeste. Je li prokucko? Evo je za tebe. Hvala ti. Kaže, sok od borovnice 450 dinara. Ja sam mi zapio maline, ali dobra. Burata 1180 dinara. Jagnjetina 5554 dinara, jaretina ispod sača 1350 dinara, jaretina je super cena i jagnjetina onako baš momačka. Ovako, dobili smo kilogram i 200, vrate. Znači da je kilogram 4000 dinara je kilogram. Boga mi, cena jeste jaka, onako za Beograd, za kvalitet i za mesto opravdava, ali to ne beži toga da je jaka cena. Ali kao što sam im pretpostavio, znači, elitno mesto, mesto gde dolaze ljudi da kvalitetno pojedu, da se opuste, da uživaju u ovakvom ambijentu, gde mogu da upoznaju i druge ljude koji su iz njihove branše, mnogo sastanaka, mnogo svega, tako da po meni skroz opravdano. Ne znam šta da, ti tako kažeš, ali ono... Brate, znaš kako kažu? Za dobru hranu nikad ne treba žaliti, tako ne, da... Ne treba žaliti, to eto, nema šta. Eto, tebi hvala još jednom, ovaj kako se zove, što si me zvao, što si... Opušteno, bate. ...častio, tako da ono... Vidi, sad znaš i sam, sad na tebe... Moram da vratim, tako prebacuje je. Prebacuje lopu na tvoju stranu. Što se mene tiče, ja vam želim svako dobro, budite mi dobri, budite mi pozdravljeni, uživajte u lepoj hrani, odlazite na kvalitetna i lepa mesta, nemojte da razmišljate o bilo čemu, nego prosto ugodite sebi i vašem organizmu, a prvenstveno vašoj glavi. Ovo je, što se mene tiče, čist hedonizam, svakako jeste skupo, ali vredi potrošiti svaki dinar. Što se mene tiče, ja sam završio, ako ti hoćeš nešto kaži. E, kažem još jednom, hvala što si me zvao, pozdrav za sve, bacite like i subscribe obavezno. Podrazumeva se, stavit ćemo link u Delićevog kanala i ovde, a stavit ćemo i prvi komentar koji će biti njegov, tako da kliknite, pogledajte šta on radi i to vam je u suštini to. Da. Ćao. Gasi ženo, čekamo dezert. A, smo pojeli metar, a? A. Vidi, s obzirom šta smo sve naručili i kakva je hrana bila i gde se nalazimo... Ja sam očekivao da bude više, iskreno. Pa, vidi, nije... Nikad se ne zna, znaš? Da. Nikad se ne zna, svakako. Gasi ženo, majka mu stara.